Direktno mnogo se spekuliše o tome šta je dovelo do kraha veze Dejana Dragojevića i Aleksandre Nikolić. Milionski auditorijum reality programa Zadruga ostao je šokiran kada je Dejan Dragojević doživeo istu sudbinu, kao i u prethodnoj sezoni popularnog realitija, kada ga je Dalila Dragojević prevarila na njegove oči sa Filipom Carem, a sada je to isto uradila i Aleksandra Nikolić. Nakon što je odlučila da sada već bivšem dečku Dejanu javno zabije nož u leđa i započne ljubavni odnos sa Carem, mnogo se spekulisalo šta je dovelo do kraha njene veze sa Dragojevićem. Na Zadrugoviziji koja se održala sinoć, Filip i Nikolićeva osvojili su prvo mesto od strane glasača na TikToku, a ni članovi žirija, među kojima su između ostalog bili i bivši zadrugari, Milica Kemez i Marko Đedović, nisu bili ništa manje oduševljeni. Da li ti je drago što je prošlo? Šta se dešava? Mislim da si mogla i sve ranije da završiš, upitao je Marko Đedović Aleksandru, aludirajući na prekid sa bivšim, ispravno je ovo što sam ovako uradila, zato što bi bilo dosta gore po njega da sam ga lagala, priznala je Aleks, na šta ju je Kemezova upitala. Da li ti je pao teret sa srca kada si sve priznala? Da li ti je drago što si ponovo Aleksandra Nikolić? Pitala je Milica. Osećam se slobodnije nekako. Šta god uradila, bilo to dobro ili loše, znam da je to moje. Ne može više niko da mi kaže, e to ti je zbog Dejana. Sada nije, jer to sam ja. Dobra, loša, možda i najgora, ali to sam ja, zaključila je Aleks. Inače, Aleksandri su još od ulaska u veze sa Dragojevićem, pa i ulaska u šestu sezonu, za drugari, kao i publika, prebacivali da sve zasluge dobija zato što je u vezi sa pobednikom Zadruge 6. Čini se da je to za drugarki itekako smetalo, pa je rešila da se izbori sama za svoje zasluge. Kako je izgledalo priznanje Aleksandre Nikolić o Dejanu Dragojeviću?